Se sad ovo, idem i kvačku skavlu. Šta ste rekli ženi sada? Da se pomesi diva kamera mesto. Aha, kao da se... Na rumunski, budite se meletor, pomakli se malo na sreni. Aha, da se pomakne malo na stranu. Da, da. To je ovako krenulo. To me zanima od pre par godina, što ste tako htjeli? Od pre par godina, vidi kako je to sve krenulo i bilo. Ona je navela da od mene ide. Ja sam joj rekao, deće sa 4-10, zinsko doba je napolje i na ulicu i to, kaže ona, za mene nemoj da brineš i za 10, ja ću da idem da se preudajem i da idem preko. Čekajte da se preudajem, mogu da vas pitam? Da se preudajem, da idem kod drugog supruga, kod drugog muža. To znači da ona već imala nekog drugog? Da. I veri da ide za Rebačku. Ne da se ti obajdeš tamo Rebalje, se najedeš pogače bez motike. I ona se tamo udala, nije otišla preko, ostala ovde, pa onda me tužila. Za alimentaciju. I šta je bilo to me zanima na sudu? Hoće da ti piše mese, evo da sve sam, ali da me prekide stalno. Ako hoće slušaj da ti kaže. I tužila me, pa kad smo stigli na sudu, ja sam rekao da sam prihvatio svu decu da nisam moja, nego sam prihvatio zbog dečjeg dodatka, treće dete, četvrte i zbog onih para. I znači da se primilo na treće dete pare i na četvrte i na drugo. Dobro. E, dakle, deca su na moje ime svi Ilići, a ja sam njom imao dve čerkice i ostala deca, treće i četvrto nije moje. A čekajte, samo to moram da vas pitam. Pitaj. Znači vi ste zbog od države da uzmete novac, je li tako, da dobijete na treće i četvrto dete, pristali da priznate... Da. I dete koje... Dva dete. Da. Ali vi ste u startu sigurni da oni nisu vaši? Pa poznali ste deca moje, su dve čerkice starije, malo strde buče na mene. A ono me buče na mene i mam... To da je tako, je ta televizija, emisija, to se vidi, ba, da staviš bilo koga će da vidi da nije to to. Ali je to što tako, mora da se dokaže. I ja kad sam bio tamo u sudu, kad sam rekao da ta deca nisu moja, a jesu da stoji da vode moje ime. Kaže, ne, vi morate da platite alimentaciju, u redu. Ako ja nisam imao nikakvo detinjstvo, loše sam od modena čuvaoce mojih 90 godina, nek moja deca imaju neki bolji život. A ja sam rekao da nemam službeni posao, da radimo u firmu pa da mogu svaki put da platim, da imam svaki mjesec pare, primanje plata kad je 15, 10, 20 pa da platim. A kažete mi na koliko su onda osudili alimentaciju po detetu? Na iznos koji? 2000 po detetu. 2000 po detetu? Da, ja sam rekao da ova dva deteta nisu moja, kaže nas ne interesuje to. Pa ne mogu da se žali, da se pravde, da spavno nisu moja, da dokažem negde. Ja kad sam rekao da zove emisiju, da im kao nisu se smijali. A to tada? Da, kod je to bila neka fantazija, neka šala. Pa rekao, gospođo, vamo možda je za smenje, za šala, meni nije. Ja jedva skrpi za mene, za moje majko da žive, nekada pati za desu. Ja nemam protiv, to stoji. Da desa idu u školu, treba knjige, treba patike, pantalone, treba sve i svašta. Ali daj, ako nemaš odako i kako. Dobro, su dobre, deca. Pa ne, ona čerka starija ne valja. Starija ono je pisao, ona par puta bila ovdje kod mene, poklami telefona, dosta novaca, poklami sili, papira, sve i svašta, sa njom ne pisao već je skoro godina. Koliko na godinima sada? Ona je 2004. 12 godina, 13. Zapravo. Ova mlađa čerka treba da dođe sutra kod mene i taj sin što nije moj. Ona me do duše sluša malo bolje, sad je prošle godine malo stradala sa majkom, sa to deso pala je u školu, ali vada će da se nameće da se popravi. Znači ona malo bolje? Da, i vuče na mene i nekako je stidio ovako i to i ljubazno, kako da ti kažem, znaš, imate ište prilike da vidite i nju ako idete tamo. Vi znate da nas je ona zvala? Ne znam da mi je rekla ona danas, nisam da sam znao. Ona nas je zvala, a sad mene zanima da mi vi kažete da li i ona zna da sva deca nisu vaša ili... Ma, zna kako da ne bi znao. Ili ona tvrdi i misli da su njena sva deca? Pa, majka ih rodila, ali je isti otac. Jedna je majka, otac možda bude bilo ko. Ona jeste da ih rodila, jer još nije bilo da muškarci rode decu. Ali ona je nama danas poslala izvesnu poruku. Da čujem. Između ostalog smo mi došli prvo kod vas sa vama da porazgovaramo o celoj priči. Da. Da joj je otac preminuo i da je ona sa decom ili sa jednim od deteta, sad to više nije ni važno, otišla nije negde. Nije otac bilo. Tu je otac u selo. Da. Ona je očigledno htjela onda da odloži snimanje, zato što nam je poslala takvu poruku, ali nam sad nije jasno, ako tvrdi da su sva deca vaša, zbog čega izbegava onda susret ili... Pa slušaj, da ti kažem još jednu stvar, pa izbjegava i to, ali neće, ja sam ja više da imam da se spađam, da živim dobro, tko mi ta čerka par puta bila pa mi prokrala, neće više da ide kod tamo kod njih i da komuniciram.
Ali sad vi meni hoćete da kažete da smo mi ovde sad maltene bez veze došli, mi ne možemo da vidimo... Ne. Čekajte da vam kažem, da ne možemo da vidimo decu, ne možemo da uzmemo briseve. Brisevi su nam potrebni da utvrdimo to što ste nam... Što ste nam vidimo. A što je ona zvala pa neće da pusti da uzmete brisu dece? Pa ne, ona je naknadno u toku današnjeg dana odlučila da ipak ne želi da, odnosno ne da ne želi, ali posla poruku da je otac preminuo i tako dalje. Znači da nije u mogućnosti da je snimamo. Nije. Ja sam otac i prve dve ćerkice starije i tu je čovjek u selu sa kim ima desu drugu. Ja ne znam za koga govori, ona da je pokolj i daleko bilo rečeno je zlo. Evo sad ću da je zovem. Ajde. Sad ću da je zovem, pa ću da pustim na interfon da se čuje. Da čujemo mi što će da kažeš. Evo, zvoli. Čuje se. Da. Ej, Danijela. Gde si, jesi kući, šta imaš, šta se radi? Ništa kući. Evo, ovde mi rekli, sad je televizija, pa mi rekli da mogu da te zove da se čujemo. Jel ćeš ti da pustiš da dođu i kod tebe da uzmu brisu dece? Neka dođu, ja čekam. Dobro, da dođu sad ili drugi put? Pa neka sad dođu, sada dođu drugi put, 100 puta da dođu. Dobro, evo će oni još se odaju, ostati još palo pa će da dođu tamo kod vas. Pa šta radi toliko kod tebe? Pa evo dok pričam, evo će da vas čuje Natalija, evo ti je. Danijela, poštovanje Natalije, emisija DNK. Dobar dan, poštovanje vama. Dobar dan, Danijela. Vi ste nama poslali poruku nakon što ste nazvali da dođemo da... Ja mislim da moja čerka je to očačkala, nešto je poslala, ja nisam ni znala. Aha, znači vi niste otkucali poruku? Kući sam ja. Vi ste kod kuće i pristaje... I vi pristajete da mi dođemo da deci uzmemo briseve? Da, pa ja sam rekla, pa nek ide na tome kad sam već krenula da se vidi. Dobro. Da ja znam da je to njegova deca, ali sad ćemo da vidimo kad bude. Znači... Dajte vi meni... Danijela. Bude rezultat je to. Danijela, evo samo da vas pitam, vi ste sigurni da su sva deca njegova? To jesam. 100% ste sigurni i znači pristajete na briseve? Da, jesam. Pitali ste me za rezultate. Ne mogu to sad odmah da vam kažem, ali nije to neko dugo vreme za čekanje. Aha, dobro. Dobar, mi... dođite, uzmite i... Nema problema, Danijela, mi ćemo doći u najskorijem vremenu do vas. Ne, dobro. Samo rekla sam lice da mi se ne snima, znači to što sam dala, ne znam da sam pričala s vama, to stoji mi... Nema problema. Ništa. Nema problema, nećemo vam snimati lice. Veš. Vidimo se, Danijela, hvala vam. Veš. Prijetno. Jel ovde? Da, na Strveru. Aha. Na Strveru se isključuje. Evo, dogovorili smo se. Dobre, ako treba da pomogu, da nađete kuću. Dobro, znamo adresu, ona nam je rekla, ali ćemo pokušati, da, možete da nam pomognete, da nam kažete kako ako da... Ako treba, da. Voj, ako ne, vi se snađite kako god, vama bolje i lakše. Da. Ja ću sad vama da uzmem bris. Dobro, pristajem. Obzirom da su pristali ipak da dođemo tamo. Da. I drago pa ćemo, što e, sad samo jedan sekund, izvinit ćete me, da vidite što imam roze rukavice. Pink. Svaka vam čast. Sviđa mi se. A mi se malo uvrnula. Ne, pa dobro će ćemo da vidimo šta će da bude sa njom. Će da se namesti. Da. Sad ćete da vidite još nešto. Kako se slaže, a? Vidite, ne vredi. Pa dobro. Nešto se dogodilo, a da vidite da mi se slagala uz cipel. Aha, cipel. Dobro, e pa vi posle kažete kasnije, sad moram da uzem drugu. Dobro, uzim drugu. Ovo, sa ovom nešto nije u redu. To je ista boja. Nije ista boja. Ova nam je bela prava da, doktorska. Da. E, znate vi da sam ja uvek tela ovo, ovaj, kako pa, se zove u životu? Neverovatno. Pa kad sam bila mala, hoću da budem zubarka. Jel mogu ja sad ovo? To će samo pet... Ajde, vi samo otvorite usta. Mariniki je uveren da dvoje dece nisu njegovi. Svako dobro. Mnogo mi je drago što ste mi lepo upamtili ime i često ga izgovarate i to mi se baš sviđa. Pa, tako i dobro govorio. Baš mi se sviđa. Tako ste mi lepo rekli da, prvo dobro, i prvi put ime. Dobro, svaka čast da se živi zdravi. Hvala. Da gore. E, to pa se vidimo. Vidimo se. Sad napolju zahladnilo, jeste da, videli. Da. Jao što imate mače. Ima, žuto još jedno. Dođi, maco. Neće, maca pobegla. Ima i kuče. Ima dva kučeta. Što lajete tako? Ne bi smela.
Hvala što mi pominjete ime tako često. Jeste videli? Vidu sam. I nisu za blato. A i vi lepo izgledate, svaka vam čast. Svaka vama čast, hvala vam. Sad kako sam ja ovo uradila, šta sam lupetarala, nemam pojma. Ali dobila dobra rakija. Sad još s ovim lepim cipelama kad padnem, biće super. Šta kažete? Sva sreća pa nije klizavo. Pa sva sreća nije klizavo, vidite kako je strmo. Pa sad je zvala Danijela kad nije svega, nema kiša. Aha. Podijelo vreme. Znači prolepšalo se. Vidimo se. Ćao, prijatno. Da sam pitala čoveka sve da sam saznala šta me zanima, sad idemo kod Danijele. Posle poruke koje je danas dobila, Natalija nije sigurna da li će Danijela dočekati. Znači, on kaže da dva ova najmlađa deteta nisu njegova, a ona kaže da svo četvoro dece zajedničko, to je njegovo. Dobar dan, dobro veče. Kako ste? Ja sam Natalija, poštovanje. Čekate nas, jel da? Ajdemo zajedno onda. Danijela, mnogo mi je drago da ste pristali da vam se snima lice. Imate lepo lice i imate te lepe plave oči ko zajedno. Vidite kako ja imam. To je lepo za slikanje. Ajde da mi kažete ove šta je to bilo, vi ste nazvali. Ove, a ja da vam kažem nešto, pošto smo mi razgovarali sa njim, da, sa vašim bivšim suprugom, i on tvrdi da nisu sva deca njegova. Majke mi tako mi rekao. Dobro, znam. Evo, časna reč. Znam ja već šta je on pričao. Znači, dvoje deca nije njegovo. Nije tačno. Svi četvoro su njegova deca. Pa kažite ništa, šta? Ja sam ga dala na sud zbog starateljstva na decu i on je rekao u sud da njegova deca, ovi dvoje nisu. Znači, ovi dvoje imaju isto prezime kao i ove dve. Znači, vodu se i ovi dvoje. Znači, da su svi četvoro priznata na njegovo ime i prezime. U redu to Danijelo što su priznati, ali da li je on njihov biološki otac? Jeste, jer ja sam već 14 godina živjela s njime. Nisam ja godinu dana ili dve, nego 14 godina. Ali da li ste ga u tih 14 godina napuštali, odlazili, vraćali se? Pa možda sam išla tamo posle toga, zato što on nije bio za mene. On je bio po ovcama, ja sam žena mlada i meni treba... Čovek u kuću i nije dao ni za decu, ni kad su deca bolesna bila, niti pare za sirupe, niti ništa. Ja sam morala da ga napustim takvog čoveka ko danas ni i dalje ne daje ništa za decu. Kažete mi gde ste vi to od njega napustili i kako? Pa ja sam se udala za drugog čoveka, ali to sad neću da pričam o tome, znači tako samo nek ostane. Dobro, jeste vi još uvek u braku s tim čovekom? Ne, nisam. A meni je strašno bilo zanimljivo kod vaše bivšeg supruga ta njegova velika energija, visoka. Znate kako je nas to kad smo mi ušli kod njega? Fenomenalno. Je li on tako bio i sa vama? Zabavljač, pa zna uvek šta hoće, pa da rasporedi? Ne. Više sam ja tu vukla u tu kuću, znači od temelja do krova sam je digla ja s njime i šta sam dobila s time, ništa, ulicu i sa decu napoli. Sad se on međutim ženio sa tu ženu, ako ste videli sad, moja deca niti idu tamo, niti šta, niti donesiva, niti ništa, niti dođi da ih vidi. Još sam dala ga još na sud, sad ćemo da imamo šta će da bude. Sud za alimentaciju, pretpostavljam. Da, alimentaciju što nije mi dao ni do današnjeg datuma. Ja vas detaljnije pitam to vezano za sud i za alimentacije i za te stvari, zato što sam ja diplomirani pravnik pa se malo razumem u to, to mi je interesantna tema kad se o tome radi. Kada neko ne poštuje plaćanje alimentacije koja mu je dosuđena na određeni iznos, kada prolazi vreme i tako dalje. Ja pretpostavljam da on nije zaposlen u radnom odnosu stalnom, pa onda država ni ne može da mu blokira nikakve račune. Nije. E zato, e dobro. Nije, al dobro. Ja znam, ja sam rekla i prošli put kako on kaže da ako mislio da nisu njegova deca, znači ja sam na njih četvoro dobila 12.000 dinara alimentaciju. I ja od 12.000 dinara sam smanjila na 2.000 dinara, znači svako dete po 500 dinara. Oni sad mi nije dao ni to. Čekajte, to je vaš predlog bio da se smanje, da biste bilo šta uzeli? Da, zato što ja živim od socijalne pomoći, od dečje dodatka, da ne bi oni meni smanjili zbog toga. Ja smanjila njemu 2.000 dinara. I on znači radi privatno svaki dan i non stop pije ispred prodavnice, to svi znaju.
Dobro, to sad da. U selu kad bi pitali, pa da se raspitamo, pa tako dalje. Kako priđe? Ja sam videla njegovu ženu sad kad smo bili, znate. I ja sam se malo ispalila na samom početku da se tako izrazi. Ja sam mislila da mu je majka. Ne, žena moja. Pa ja sam mislila, mislim, da se niko ne uvredi, razumete. Da. Malo sam napravila to, pa je tako ispalo. Da. I ja kažem, jel vam ovo majka? On kaže, ne, to je moja nova supruga. Da, jeste. Ali ja sam stvarno mislila da je to njemu majka. Ne, ne, jeste. Super. Ali gospođa ne govori naš jezik, ne, tako da me nije... Ne, ne znam. Jeste, ona mene sva sreća nije razumela. Da, ne, ona da. Zna samo rumunski. Ona zna rumunski, on je nama prevodio, da. Da. Mada mi nismo nešto puno razgovarali sa njom. Vi niste imali ni kontakt što da priča, ja sam zaboravila da vam kažem s njom je zbog moje dece. Smete se, jel da? Pa zamislite kako je meni bilo neprijatno. Nije baš malo, ali ajde kažem, malo mi je bilo neprijatno. Vi ste Danijelina sestra, jel da? Da, po tetke. Po tetke ste sestra. Da. Šta vi kažete na ovu situaciju? Šta kažem, ništa. Kako ti je rekla? Vi nama hoćete da potvrdite da je ona rekla da su da. Sva četiri deteta da. Njegova da. I da i vi kažete da? Nemam šta da kažem. Dobro, a vi ste upućeni u cijelu situaciju od samog početka, kad je ona živela sa njim, pa sve vreme. Da, da, da. Nama je on rekao da ste vi u jednom trenutku otišli do nekog drugog čoveka, da ste njemu rodili decu, pa da li ste se vratili, kako ne, je to bilo? Ne, ja jesam rodila decu, onu malu i onu tamo. Jesam, ali ovi svi četvoro sam rodila u njegovu kuću. Ali vi niste uopšte napuštali tu njegovu kuću ne, tokom rođenja te da, dece? Ne, ne. Znači, moja deca, kad sam ja rodila, posle toga sam ga napustila, sam i dada nije za mene. Znači, meni treba čovek, ja sam ovde u stanu sama i borim se sa njima, dec, šestoro i ne dam nikome. Znači, moju decu, a onda je neki otac, on bi došao. Ja, znači, ne radim nigde od socijalne pomoći, od deci do dada. Dobro, vi se snalazite. Da. A kažete mi, jel ste vi to jeste, možda opet? Jesam. Jeste, jel da? Da. Ja, znate šta je? Pa ne znam, nisam bila. Niste bili da proverite pol? Nisam. Pa kad će? Pa to pre godinu dana sam se rastala, sad to dvoje dece sa njegovog oca, maltretirao me tu ko me i mene i čerku vređu i... I sad ste sami? Sad sam sama, da. Ali to od... Da. Otac isti? Da. Kako ćete sad, šta ćete? Kako mogu s njima, tako i s ovo. Da ima za da, šestro da, ime? Da, da. Ja moju decu ne dam nikome. Pa to je veliko srce, Danijel. Jel se vi sad slažete da ja uzmem da, da, briz da, deci slažem. Za ovo dvoje da. Mlađih, za koje da. Se tvrdi da, da nisu njegova? Da. To je za koje on tvrdi da nisu da. Njegovi? E, sad ćemo tako. Moram i vas da pitam stvarno. Za ovu pink rukavicu i za ove pink cipele, to mi je strašno važno. Šta mislite? Dobro. A? Dobro. Dobro ili super? Super. Super, jel da? Se slaže? Odlično. Sad ćemo da uzmemo bris. Natalija uzima briseve deci koje će nas dovesti do istine. Zašto mi uzimate bris i jednoj i drugoj kad ste već sad? Pošto to je bilo četiri, za četiri brisa da to bude, da ne bi došli... Mislite da ne dolazimo da, dva puta? Evo ovako, mi smo iz razgovora sa njim zaključili za prvu ovu priču da on smatra da ova dva najmlađa deteta nisu njegova. On u nekoj priči, kako smo mi zaključili, ne spori očinstvo za prvo dvoje deca, ako me razumete. Ja zato znam, pa ćemo zato što mi... meni ovo znači, ali ja kad budem sad nakrenula u sud, ja ću da kažem da sam ja zvala vas... I da hoću da mu dokažem da su svi četvoro njegove, jer ja ne mogu da rodim decu na ulicu, oživjela sam 14 godina s njim. Ali kako nije mi jasno, kako on vama rekao da ovi dvoje nisu njegovi, ovi dvoje, kad on ima još s jednom ženom isto žensko dete. Znači kako onda ne kaže da imam vama, da je rekao imam još jednu čerku pored ove dve. Pravda vam kažem, mi nismo pričali o nekom njegovom drugom. Nije. Da. Mi smo videli njegovu sadašnju suprugu. Dobro, išao je on radio s tom osobom i ona ostala trudna i sve to i sad se porodila. I sad je ona dala to dete da je dala i... Znači pre koliko se ona porodila? Pa to kad je bila berba kukuruza ona, tako nešto. Kad ide ta berba kukuruza? Pa tamo u septembar mesec valjda, tako nešto. On je mislim, u stvari ne, on nije se ona porodila, nego on je radio s njom u septembar mesec kad je bila berba kukuruza u Novo Selo. Za tu osobu deca. Znači bili su u kukuruzu, da, što bi rekli. Da, u kukuruzu.
A sestri sve smešno. Pa zato a dobro, radili... obrali su kukuruz, eto tako da kažem. Da, radili su na kukuruzi kod čoveka i znači to ne zna da priča, da ceo svet vidi i da čuje. A gde je ona Danijela? Gde je ta žena? Ona je udata u Pančevu. Aha. I ona je radila sa tog mog bivšeg muža. Ona či ona prevarila muža svog? Pa, jeste, što kažete, sve liči na mog bivšeg muža, ta mala, ja nisam do duše ni videla. Znači, kad ide, a ja ću onda da otvorim usta za njegovo dete. Je li on priznao to, dete? Ne. Nije. Nije, a oni su zajedno radili, ja to znam, jer berba kukuruza... Kukuruzima, da. Su... Zbog kukuruza. Hatili tamo, to su sad kukuruzi, da. Da. Danijela, meni je malo koncentracija sad ovde, sad tamo, sad je skupim, sad je izgubim, nemojte da mi zamerite, jer mi ne zamerate Danijela, mi ćemo da se čujemo kada budu rezultati gotovi, da dođemo do vam dona. Da, i vi imate lepe oči. I vi tako. I baš nam je drago što ste pristali da se snimite. Hvala vam. Hvala i vama. Dečice, ćao. Ćao svima. Ćao, vidimo se. Prijatno i doviđenje. Doviđenja. U Centru za genetiku najsavremenijim metodama utvrdit će da li je Marinike biološki otac za dvoje dece. Dobar dan. Dobar dan. Opet se srećemo. Drago mi je, Mariko. Kako ste danas? Nije loše. Nije loše. Mogu bi bolje, ali da me kvarimo. Ajde, vi ste uvek raspoloženi. Pa moramo biti, trudimo se. Hoćemo u kuću da sednemo malo, da popričamo, da vidimo rezultate. Doneli smo vam. Dobro, hvala, ja ne bi u kući, molim kod Boga. Pa da pročitamo? Bože, da budemo svi zajedno? Pa i onda smo malo tere posjeću da kažeš njoj, to je to. Ja ne bi u kući u života. Mislite da prvo vi čujete, pa onda njoj da prenesemo? A mislim da je interesantnije da svi budemo zajedno. Ne, bolje kako ja kažem, ako može, molim kod Boga. Da vas slušam. Da, ja sam etnista, nego verim vama. Pa znam ja, nije problem ko će da pročita, nego je bitnije da smo svi zajedno da vidimo, Valter, da saznam. Ne, Valter, ne znam o čemu se radi, više od toga znam i ja, nego vi meni prenesite, pročitajte i sa njom završite i to je to. Mislim da neće moći tako. Mislim da mene poslušamo, da idemo unutra, da pročitamo svi zajedno, toliko ćete da izdražite. Aj, zovi. Aj, poslušajte me. Aj, zovi klapanje, neću u kuću života mi. Da izađe? Kulem, ne. A što nećete unutra? Neću radi one starije čerke, neko sam imao prije, reću nam ono jedno polovim više puta. Se slažete onda da pročitamo u dvorištu? Ne morate da ulazite unutra, nego ćemo u dvorištu. Ajmo onda. Slaži se. Ajmo. Možda ste vi starija. Ja starija, da idem prva. Pa ne znam. Kad? Valjda dama ide prva. Pa dobro, dama. Ja sam dete sa sela. Ajde. Snaći ćemo se već. Tako je. Ja ću da uđem da ih pozovem. Može. Pa će Danijela izaći napolje. Može. Opa, samo jedan sekund, onda sačekajte. Ako. Pa teše, pa ih Danijela, izaći ćemo ovde, on neće da ulazi u kuću, nego da se pročita i napolje rezultate. Dobro. Ajde. Ja ću blizda suzmezi za nju i za ovu drugu. To ćemo sad kad završimo ove sve rezultate, ajmo sad vija napolje. Pa dobro, ajde da svima ispunimo želje. Tako je. Kako ćemo? Zdravo, Danijela. Zdravo. Kako si? Pozdravite se. Nemamo je još da se pozdravimo. Nemoj tako. Nemamo je još više što da pozdravimo se. Se pozdravimo samo na sud, ništa drugo. Na sud da idete? Da, sad 24. imamo sud. Šta se dešava na sudu 24. Pa ništa, da mi da alimentaciju. I da delimo imanje. Da delite imanje? Vaše ono gore gde smo bili? Da. Kako ćete da delite? Ne znam. Kako sud dosudi? Ne, kako ona kaže, ona je šef suda. Nisam ja šef suda. Jedna teža štisa su se... Vi ste opasni. Danijela je opasna. Malo je kao napeta, ne bi znao i to. Nije loša potrošina. Ali malo je kao ovako, više puta kao ne bi znao i to. Ali nije loša potrošina, nije... A vi ste veseljak uvek? Ja jesu. Vama je sve šala? Nije sve šala, šta da radim? Ne mogu da izvučim situaciju iz ovoga, ne može... Da, a vidite kako meni sad malo suza oči zbog ovog vetra napolju. Pa ja sam vas zvala unutra, vi nećete unutra. Pa neće on unutra, kaže neće. Neće niko da ga pojede, nema nikog unutra.
Ne ima veze, ona može da još par minuta da piče, da neko pitanje i da to čita i to je to. A ti ne možeš unutra, će te pojede neko. Ko će da vas pojede? Možda ima tamo, pa će ga pojedu. Imate neke strašne? Da, imam, nema vidi koliko su tu. Samo živ za ide, pomogli gospod Boga. Dobro, Danijela, šta očekujete tog 24. da će biti na sudu? Pa ništa, kako će sud ništa, da odluči? Samo da sud mi odobredi kao što sam do sad. Ko što je sud doneo odluku, znači ako je četiri dece po 500 dinara, od tog dana kako sam se rastala s njime do današnjeg dana, on meni ništa pare na ruke nije dao. Kad ste se rastali? Pa ima njeno 4 godine, sigurno ima, ako nema i više. 4 godine niste plaćali alimentaciju? Ne znam koliko nisu u braku, ja sam na sudu bio i oni su mi rekli da će da se plati 500 dinara po detetu, koja su moja desa. Koja nisu. Ali on ne da ni to, ja sam rekao i da nisu, znači ova dvoje, ova i ona mala, da mi da samo za ove dve. Dobići, to je njena sirotinja, oću, desna, idu u školu, treba da se obuju, da se obuču, treba sve i svašta, to stoji, nema protiv zakona ništa. Znači, dobro. I ako nisu, ja kažem pred vas, ako nisu, ako bude da nisu njegova deca, ne prebaci na moje prezime, ja ću moju decu da... A znate što se ja sećam prošli put kad smo pričali, vi ste rekli da ste sigurni da su njegova deca. Da, ja sam sigurna, zato što on rekao da nisu njegova deca. Da, za ovo dvoje što smo radili u brizi. Ali vi ste sigurni da jesu? Da. Nisu. Dobro. Nisu moja milion posto. Dobro, ništa. Nema dobrote, to je češće. Hoćemo eci, peci, peci. Da, ja znam što je moje, što nije. Slobodno, lepo je, zadi, pročitaj. Hoćete? Hoćemo. Da, i hoću, tražim briz za Ilić. Vade briza njih dve. Dobro, njima nisam, da, njima ćemo uraditi briseve, nema problema. Evo, ja nisam baš Božić Bata, nije ni Božić. Ne znam šta sam vam donela. Ko će da pročita? Vi. Vi ili vi? Ne, ne, ti počitaj, ja rezam. Ja sam rekao od juče da rezam da čitam i... Hoćete vi, Danijela? Ne, vi. Ja. Da, vi ja sad, sad stvarno ko nadodali Oskara. Kad ovako ovaj, izloče polako onaj koverat, a ne zna se. Ne zna se šta je unutra. Hoćete da mi pridržite ovaj koverat? Ajde. Ja ću da čitam sa druge strane samo ovo što je mišljenje. Dobro. Gde su i nalazi. Nećemo čitati ovo napred sve što je pisano u Centru za genetiku. Polako. Jeste se predomislili, Danijela, možda? Ne. Za iskaz? Ne. Vi stojite pri svom? Ja stojim, što sam rekao, dobro, da nećerke. Ajde, ajde, šta je? Časti piće u centar. Jel da? Pa obavez. Ajde, vidimo šta je strašni sud doneo mišljenje. Ajde. Jel može? Može. Ste spremni? Može. Trčete sad? Može. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Marinike Ilić, to ste vi, nije biološki otac osobama čiji su uzorci obeleženi sa Ilić i Nisu. Pa kako sad? I... Ko sad gubi opkodu? Čekajte da je bitan, kako sad? Nikako. Sad će da se donese odluka da se menjaju na moje prezime i to je to. A kako pa, do pre 5 sekundi ste bili sigurni da su njegovi? Pa bila sam sigurna, papir više priča od reći. Pa šta je to bilo? Ovo ne može da kaže ono što nije. Znači nisu... Jesam ja rekao napojet za dve ćerke. Jeste. I ko sad dobije piće? Pa vi dobijete piće. E. Nema veze. I za dve ćerke ću da je platim alimentaciju. Nema veze, na sud tražim alimentaciju da mi se plaća za njih dve i da ih prebaci na mene. To će da dobije. Hoće. Alimentaciju će da dobije u fulu. Znači za prve dve. Alimentaciju od kad sam to stavila do dana. Pre 25 godina, 30 koliko ima. Ne, koliko ima tamo, piše tamo na sve ono. Dobro. Evo, hoćete ovo? Hoću da. A hoćete, ste vi sad ovaj, da nam ispričate, ali ste raspoloženi, barem malo? Ovi, pošto ste rekli da su sigurno njegova deca i sad na papiru nisu. Da, pa nemam šta, utvrdilo se da nisu. Nema veze, znači, nisu šta. Tela si istinu pravu devojku. Ja sam tijela i da vidim i da nisu, znači ja sam neka i u sud. Znači da nisu njegova deca. Znači bi i tad je postojala mogućnost, jel da nisu? 1000 dinara da mi da svaki mjesec po 1000 dinara, samo za njih dve. Da. Ne mora da mi da za njega i za ovu malu. To sam stajala i na tome.
Oni suda su mu rekli, ako kaže, kako si priznao onda tuđu decu? Ima probleme, što si ti mene krivično ganjala i teretila za četvoro dece. Pa zato što su svi četvoro na Ilić, nisu... Pa dobro, ali kako sada dobijete ovaj pare za svo četvoro, onda ne znači nego... Ne mora da mi daju pare na svi četvoro, neka mi pa, daju pare mislim, na njih. Pa mislim, ali tako ste hteli, jel da, pošto ove, da. Dok se nije znalo da su... Ja sam mu rekla da zove DNK u sud, neka on zove DNK na sud, to sam rekla. Voliš tato, kaži. Dobro. Voliš? I vidiš da si ti boja i ona starija čirka. Sve unazad, tako se postavila za njih dve. Ne mora da mi da za ovo. Jel znaš šta je tako, to je moja krv. Vidiš da su isto dvoje. A šta bi bilo recimo da nije rađen DNK, onda biste tražili za to dvoje, jel da? Kao da su njegova. Pa možda bi tražila za njih četvoro, ali ja sam mu rekla. Znači on niti daje decama, ko što sam rekla, niti kupuje, niti ništa. On kaže, aj prošli put kad sam... A čija su deca? Pa deca su onda kod ovog drugog muža. Nek su samo živa zdrava, daj Bože moje i svačija. Od ovog drugog muža. Jer oni nisu krivi, oni ja bi ne znaju ništa. To je istina, da, deca nikada da, nisu krivi. I uvek kažem, hvala Bogu da su živa i zdrava, daj Bože moje i svačija. Jest. Oni dođu na ovaj svet, kad ih donese majka, kad se porodi, samo oni znaju ko živo, šta će da ih čeka, šta će da prođu. Jer je sve više sirotinje, nema posla, nešta će sa para, sve i svašta. Da. Ovde nema nikakva dobra i lepa vremena. Niti su neke plate, neke nevice, niti ništa. Ja se ovo dan kidam kolena i vilu za 1000 dinara na stajskom. Pa kad će kukuruzi opet, ona berbe i ono? A, vi malo... A? Kad bude... To ne zna da... Pop, ne, nama je Danijela pričala da vi između ostalog idete kad je ovaj berba kukuruza i da berete kukuruz. Da. E sad neke godine baš rodi, je li tako Danijela, da. Baš rodi kukuruz? Danijela se mi je baš lepo razrazila, idem da istovaram. A istovar, ali dobro, ali rodi taj kukuruz. Te godine baš rodio, tako smo čuli. I mene sad malo više gleda. Pa kukuruz rodi kako kaže, da mislim, ako bude kiše rodi, ako ne valja, ne valja. Ne valja, jel da? Ne, a i toga se ne boje, 1000%. Dobro. I tu mogu da dobijem 100% još jedno piće, ko ospisa na loto. Pa vi onda sve znate. I za to da, je, da se uzme ponovo bris i prihvatam. Vi ko Sherlock Holmes. Nemo, ja znam šta jeste, šta nije, kod mene redi zakon. Da, nema redi to može, zakon. Ne može, nemo, ja znam šta je moje, moje, šta nije, nije. Dobro. Ako kuk biće, kako bude. Sad smo se ispričali, videli smo rezultate, da. Čuli smo sve. Ja bih sada da se uzmu i ova dva brisa što je Danijela tražila. Danijela ide do kraja. Natalija uzima još dva brisa. Šta ćemo sad ovaj ako i ovi pokažu neko nešto drugo? Pa ako pokažu, nek pokažu. Šta bude pokazao? Pa ćete da mi kažete jel postoji mogućnost? Ako onda pokaže da on pred nisu njegova deca, onda nije sposoban, nego onda ne može da ima onda decu. A jel to znači onda da ste vi mimo njega dok ste bili u braku imali avanture? Pa ja sam rekla, jel on je više bio kod ovce, znači ja sam prošli put vama isto rekla. Da, rekli ste mi da ste bili uglavnom sami i da vam je nedostajao muškarac u kući. Ja sam to rekla. Ali ja sam malo to više shvatila u smislu kao podrška, kao čovek u kući. Zato što kao... mene nije ni pogledao ni kao da sam mu žena, kao ali nešto drugo. U pričici s početka u kojoj se nije znalo ko pija, ko plaća, i dalje nema kraja. Vidjet ću kako će se završiti. I da li će se završiti. I sad, po 1000 dinara za ovo dvoje i po 500 za ono drugo, ili je bilo obrnuto. Sad ja ne znam koliko to izađe 2000 dinara mesečno. Po 1000, 1000 i 1000, 500 i 500, pa koliko deca vrede sad. Stigli su nam rezultati za dodatne analize koje je Danijela tražila za svoje dve ćerke starije. Sad ćemo da je pozovemo da je pročitamo rezultate. Da. Dobar dan, Danijela, poštovanje, Natalija, emisije DNK. Poštovanje. Kako ste? Dobro, evo, baš kod bivšeg supruga, dobro. Aha, tu ste. Molim? Kažem, tu ste u gostima. Da, da, tu sam, kod mog devera. Dobro. Danijela, stigli su rezultati oni dodatni koje smo radili briseve za decu. Aha. Hoćete da vam pročitam rezultate? Može. Evo, na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka, zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Marinike Ilić nije biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa Ilić i jeste biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa Ilić. Znači... Onda nije otac od ili samo
Tako je, a ja mislim da ste to vi znali, jel tako, Danijela? Ne, kako vi to sad nije jasno. Nešto nije jasno. Ja se sećam kad smo poslednji put razgovarale, vi i ja, da ste vi meni rekli da vi tražite između ostalog i da vidite da li on uopšte može da bude otac i da pošto ste vi imali razne avanture, jeli, u braku, da prosto možda čak ni njih dve nisu njegove. Pa eto, tako vidite da jedna nije, a druga jeste. Ne znam. Baš sam ostala bez teksta, ali Marina nije starija čerka, kako? Aha. Mi samo nije jasno. Znači, vi ste sad zbunjeni za čerku što nije? Jesam. Pa možete da vratite film? Molim? Pa da vratite film malo unazad, da se prisetite. Pa ne mogu da vratim film, jel kažem vam, ja 17 godina već sam i bila ovde kad sam se porodila sa starijom čerkom. Tu kod njega. Bila sam ostata za njime, kako to mi samo nije jasno. Ne znam, Danijela. Kako nije ona, ona je starija, znači između svinji ovde, a to mi samo nije jasno. Pa ne znam, Danijela, morat ćete da se prisetite malo bolje. Ne, ništa, sve najbolje vama za učinu. Takođe i vama sve najbolje za praznike. Tako, i pošaljite mi te rezultate meni i tako, sad drugo dan kažem. Sve najbolje, Danijela, pozdravite decu, lepo se provedite, prijatno. Doviđenja. Marinike, dobar dan, Natalija, DNK je kraj telefona. Dobar dan, drago mi je, Natalija. Kako ste? Pa, ono na pitanju nije loše, mogu bi bolje da ne kvarim, ajde. Šta radite? Evo, trenutno sad, jedan bio sam nešto sam danas radio i došao kuću, parao se i evo, večera bi tako, da odmorim i tako. Večerate? Da. E pa prijatno. Hvala. Mi smo... Ovdje da jedeš crno žijerice i pečne kobasice. Opa, džigerice i kobasice i svašta nešto. Sa neki specijaliteti. Marinike, mi smo uradili briseve i za drugo dvoje dece. Pa sam htjela da vam pročitam rezultat. Ne razumete, kako brisele, šta za drugo desu? Uradili smo briseve za mlađe dvoje i to smo vam pročitali. To znate, to nisu vaša deca. Ali smo naknadno uradili i za starije dvoje dece. Da, za ono i za... Dobro, hoćete da vam pročitam? Pa može. Ajde. Sva sreće, pa se brzo salazite. Tako je. Pa videli ste. Da je majka više rodila ovakve kod ti. Jao, mnogo vam hvala. Ajde da vam čitam mišljenje. Može, ajde. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Marinike Ilić nije biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa Marinike Ilić i jeste biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa Marinike Ilić. Čekaj, nisam te baš razumeo ti, Natalija. Šta niste razumeli? Za Marinike i za Marinike. Jeste. Da, a za onu drugu, ne. Dakle, nije, a jeste vaša čerka. Nije moguće. Kako nije moguće? Pa to ne mogu da verim. Vi mislite da su obe? Pa da. Vaše čerke? Ja sam to tvrdio, govorio na polu da su obodve čerke se boje. E pa vidite da nisu. Ali čekaj, pa kako se bio da kod Danijela ona vas čitali da su čerkice dvoje, a da ona dvoje nisu. A ne, tad ste imali samo rezultate za dve mlađe čerke, što ste tražili. Da, i rekli ste da su moje čerkice, da ona vada nisu, ona desa, treće i četvrto nije moje. Marinike, mi smo naknadno radili briseve za drugo dvoje dece i evo sad su vam stigli rezultati, sad vam ja čitam. Pa ne mogu da verim, ne znam, ne bude kako vi kažete, vi ste nikad u vašinje vaše emisije gledao, pratili, vi ste svaka čast ljudi ufunuli, to ne mogu da verim. Eto, i sad jedna jeste, jedna nije, a sad mi vi kažete šta će sad dalje da bude? Pa ne znam, pa ja sam mogu da stečem svoju glavu, sam čuvao Bože da ne čuje zlo, da su oba dvoje čirke se boje. Ali nije ona me sva obrata i prevarila sa drugim, nego sad ja se drugo želim od desu, da ona još to ne zna i neće da čuje nikad. Aha, kad je to bilo? Pa bilo je kad je bilo, kad sam ja bio kod ovaca i čuvao ovce, ono sam drugim spavao u krevet, ja sam spavao sa drugom. A pa dobro, onda vama nije baš ni puno krivo. Ja da budemo jedan, pa neće mi ja toliko naivan i glup. Pa eto tako,
Takav je život. Ne mogu da verujem, Natalija, svaka tebi čast i lepo pričaš, ja te lepo čujem, vodiš koji sve ste i misija u fulu. Pa meni je žao ako sam vam pokvarila večeru. Ne, nema veze večera, pa ja uvek mogu da jedem, pa ako se radim. A vi možda da jedete, nema veze šta se dešava. Da, pa ako najdete neki put, da vas šasti vrš ciljava do sela, samo da mi javite. Ajde, hoćemo. Važi, odakle, znači da tako ostaje da nije moja. Tako ostaje da jedna nije, jedna jeste. I postavi tvoje ekipu i tvoje drugare. Hvala vam puno i mi vas sve pozdravljamo. Važi, sređe, uskosti, vidimo se, čao. I vama takođe, prijatno. Važi, hvala, čao. Prijatno. Čao.